Gospodine Viličkoviću, dobar dan. Dobar dan. Vi ste iz preduzeća Sanit MM, jel tako, iz Niša? Tačno, tako, mi smo preduzeće koje je već duži niz godina prisutno na teritoriji jugoistočne Srbije i u samom Pirotu. E, ajde najpre da nam kažete detalje iz ovog saopštenja. Što se tiče, znači, larvicidnog tretmana komaraca, mi planiramo da iduće nedelje, znači 1. jula, dođemo na teritoriju grada Pirota i da obavimo, znači, bacanje tih larvicidnih granula u vodena staništa gde borave komarci. Znači, to nije opasno ni za pčele, ni za ostale korisne organizme, tako da građani mogu, da kažem, bez ikakvih problema da upražnjavaju te neke svoje aktivnosti u prirodi i na javnim površinama. E sad imam malo neobičajeno pitanje. Javili su se ljudi koji žive u ulici 7. juli i Ustanička, vi znate gde je to, u Tigrovom naselju. Kažu da se pojavile bubašvabe. Pa eto, mogu da vam kažem da je ovog leta opšta invazija bubašvabe u svim većim urbanim sredinama, to je situacija i u Nišu, a sigurno i u Pirotu. Bubašvabe se, znači, kreću u velikom broju, znači, ali u noćnim satima, znači, idu i preko ulica, šetaju se po zidovima, ulaze u stanove, tako da je tu, da kažem, ta neka inicijativa samih stanara da preko svojih tih agencija koje obavljaju funkcije predsednika Skupštine stambene zajednice, odnosno možda su to neka lica iz samih zgrada, da organizuju tretiranje, znači, tih zajedničkih prostorija, odnosno fundamenta zgrade, i da na taj način preseku te koridore bubašvabama prema višim etažima zgrada. Dobro, recite mi da li oni mogu vama da se jave, mi ćemo da objavimo vaš broj. Pa vi to radite? To, da kažem, organizovani oblik ubijanja bubašvaba, onda to ide preko tih njihovih zajednica, znači, lično mogu da nas obrate ako hoće da tretiraju svoje stanove, a ako hoće da reše taj, da kažem, opšti problem, onda mora da idu preko svojih ovlašćenih predstavnika. Da, recite mi, pojavili su se i zmije u nekim delovima grada? Pa znate kako, jun mesec je vreme kada zmije stupaju taj neki reproduktivni ciklus i imaju pojačanu frekvenciju, znači, kreću se na nekim, da kažem, neobičajenim mestima. Ove godine su malo zakasnile, pošto su i te visoke temperature malo kasnije usledili, još traje, da kažem, taj period parenja, tako da invazija će da bude sigurno još u 10-15 dana. Pa dobro, kako, ajde za bubašvabe ste rekli, a kako protiv zmija? Pa zmije su korisni organizmi, znači, ne dolazi u obzir nikakvo suzbijanje. Zmije jednostavno treba da se radi na narušavanje ambijenta koje odgovara zmijama, odnosno zmije traže sklonište i hranu, odnosno treba održavati dvorišta, krugove, znači kositi travu redovno, ne ostavljati nikakve hrpe, znači, ne znam, bilo kog građevinskog materijala u dvorištima, i naravno treba vršiti deratizaciju, pošto su miševi glavna hrana zmijama. Za zmije znamo koje su opasne, koje ne, a šta je sa bubašvabama? Pa bubašvabe su opasne na taj način što se kreću na raznim mestima, znači idu kroz kanalizaciju, tako da na svom telu mogu da prenesu razne mikroorganizme i da naravno oni dospiju do hrane i do čoveka i da ugroze njegovo zdravlje. Dakle, mi ćemo objaviti vaše telefone i organizovana skupština stanara mogu da vam se jave za akciju. U svakom slučaju smo na raspolaganju i vama i vašim sugrađanima. Hvala lepo.